Bilo je kritično. Zadrugari su tokom ranih jutarnjih časova odlučili da zaigraju masne fote i zabave se. Najpre su na papirićima ispisali izazove sa kojima su se morali sočiti, a potom izvadili ceduljice. Pred Borom Santanom je bio zadatak da oleže papuče Miloša Bojanića, kako je ukućenin Gutov Knedle pre nego što je ovo trebalo da uradi, cimeri su mu aplauzom pružili podršku. Naredna fota je trebala da popije živo jaje, a taj izazov je pao Dejanu Dragojeviću, Jeleni Pešić je razbila jaje, a Dejan ga je u jednom gutljaju progutao. Pred Dalilom Dragović i Marka Njuševića Janjuše je bio veoma nezavidan izazov. Naime, oni su morali da pojedu istu bananu, a pritom da izbjegnu da dođe do poljupca.